pesmi su tu ostali. Uopšte, koji je bio prvi, je meni govorio ne treba se onda budeš bliska, treba da se skloniš. Vamo tamo, ja sam bila tamo, ne, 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 i tako dalje. I buda, bila budala u suprotnom, tako da sve je okej. Da, Mića je bio u pravu. Ne samo Mića, moja mama je prva bila u pravu i mnogi ljudi na polju i svi ovde, tako da nebitno. Neću više da pričam više o tome. Gotova je ta priča, sve je okej i to je to. Pijem pitanja za Anđela koji se žvalavi trenutno sa svojom devojkom. Anđelo, sjaši se žene. Se zola.